stvari gira. Jedna od naših najatraktivnijih sportiskinja, nekadašnja predvodnica crveno-belih odbojkašica i reprezentativka Ivana Nešević, nedavno je posjetila svoj rodni Beograd, a u jednom od Ivaninih omiljenih kafe-restorana na Vračaru, uz hranu i piće, otkrila nam je šta je najviše prija u Turskoj, gde igra za domaći odbojkaški klub. Da je tako strasno sad da pričam o tome, i one baklave i tulumbe i urmašice, ali sam eto, prvih mjesec dana sam to jela i onda sam rekla dosta više jer sam počela da se gojim evidentno. Nostalgiju za Srbijom leči uz osmeh i druženje sa novim timom, a slobodne dane uvek iskoristi za dolazak u Beograd, gde uživa u svakom trenutku. Kreće od taksiste koji kreće mi priča o politici momentalno, pa porodični status, pa nema vrati kusur, pa se mi tu dogovaramo. I onda se nekako odmah malo opustim i onda idem dalje, menjam i super. Sa devojkama iz turskog tima Chanakale odlično se slaže, a odlazak iz japanskog kluba bio je vrlo dirljiv. Najlepše je bilo posle Japana, napravili su mi album sa slikama i svaka mi je napisala, ne znam, svašta šta je osjetila prema meni i svaka mi je napisala hvala ti za svaki tvoj osmih kao ulepšala si nam sezonu i bilo nam je lakše s tebi, meni je to najbitnije na svetu. Jedini problem u Japanu predstavljala joj je tetovaža na ruci. Interesantna je činjenica da sam zbog tih tetovaža propatila u Japanu jer je njima to tamo zabranjeno i njima je tetovaža sinonim jakuze i mafije i onda sam morala to da kamufliram, da farbam sa puderima, da stavljam, ne znam, one tejpinge na tetovažu da bi uopšte ušla u saunu i tako jednom su me izbacili, to je jedna onako priča. Iako se lakoćom postiže poene na terenu, Ivana iskreno kaže da ju ljubavi ne ide tako lako. Teško je vezati se za nekog jer, šta, bit ćemo na Skype-u sve vreme, pokušala sam jednom, dva puta i mnogo je to tužno u stvari, jer to je jedno od najvećih odricanja koje profesionalni sportista može da ima. Tako da sam odlučila da ne pravim kompromis i da se zabavljam s nekim da bi se to tek zabavljala, da se to tako kaže. Priznaje da bi volala da bude i emotivno ispunjena, ali profesionalni život joj je trenutno na prvom mestu. Ja znam zašto to radim, profesionalac sam, ali će se jednog dana pojaviti neko. A za kraj, otkrila nam je jedan svoj fetiš. Volim da radim, ako možda ću zvučati ludo, ali kad sređujem kuću, ja se skroz ovako našminkam, napravim frizuru, obučem se u nešto možda malo ležernije i onda sređujem kuću, pustim sebi muziku i tako budem našminkana malo da izađem iz tog filma profesionalnog sportiste. Opet volim da se osjećam glamurozno u svakom momentu. Ne mrazim me čak ni za utakmicu, makar da stavim maskaru, jer neću da izlazim iz uloge žene nikada.